valja. Ja ću da ti pomognem. Beži bez njega, to! Nemoj da te ja bacim. Probudite ga brzo. Šta ne valja? Šta je prokontije? Evo, bio sam kod ovog opštinskog advokata. Kaže da smo se bespravno uselili u kuću. Da ste mene samo pustili, sad bi drugče bilo. Agatone, šta bre da se radi? Pa kako smo se uselili, tako da se iselimo. Kako bi tu sramotu podnali sve? A da bome bila bi baš sramota. Nego da ti, Agatone, kreneš do ovog advokata. Ovome staravcu. Onako da mu lepo vešta objasniš kako smo se mi ovdje uselili u dobroj nameri. Svi smo u dobroj. More, ja jesam u dobroj nameri. Agatone, zar ja nisam u dobroj Dobro i ti. nameri? Svi smo se uselili u dobroj nameri. Ovdje ti, prijatelj Agaton, do advokata i pitaj kako glasi testament. I recimo da smo se Da mi! Ti se uvek hvališ kako si nas pisali. I reci da ćemo